lale, narcisi, zumbuli, krokus i muskari. Cvetovi jesenjih lukovica prolaze. Jesena sam posadila mnogo ovih vrsta i većina lala, zumbula i krokusa je istrulila, jer sam ih posadila na vlažno i senovito mesto. A i voluharice, kojima su lukovice lala omiljena hrana, su se poslužile. Osušene cvetove treba odseći da ne bi trošili bi. Listove ostavljamo da bi stvorili dovoljno hrane lukovici za period mirovanja, jer od hrane koju prikupi sada zavisi će i cvetanje naredne godine. Ove lukovice prezimljavaju. Vade se jedino u slučaju prorađivanja ukoliko su se previše razmnožile, jer onda zbog malog prostora ne mogu lepo da se razvijaju, što utiče na njihovo cvetanje. Sada je vreme za gladiole, frezije, dalije, kane. Ako ih ne posadimo sve odjednom, već postepeno, duže ćemo uživati u cvetovima. Frezije je pre sadnje dobro potopiti u mlaku vodu, na 12 sati, da bi dobile dovoljno vlage i brže klijale. Ovog puta, da bi ih zaštitila i sačuvala za sledeću godinu, koristit ću korpe za lukovice. Od žičane mreže napravila sam i korpe za dalije, pa neće mi više voluharice određivati kakav ću vrt imati. A dodatna preventivna mera je sadnja narcisa i ukrasnog cvetnog luka, čiji miris ovi mali glodari ne podnose. Kako god da sadite lukovičasto cveće, bitno je da je zemlja drenirana. U nekim situacijama može poslužiti i stiropor. A najbolji način zaštite lukovice je sadnja u saksije. Lepo će izgledati i u pletenim korpama. Zemlja za lukovičasto cveće treba da je rastrisita. Ukoliko nemate takvu, možete je sami napraviti dodavanjem perlita. To su prerađene granule vulkanske stene koje upijaju dodatnu vlagu iz zemljišta. Lagane su, pa obezbeđuju i prozračnost korena. Mora se izabrati zdrava lukovica. To je jako bitno da se izabere zdrava lukovica. Uredno održavanje vlage što se tiče prolećnih lukovica, ne sme se prezaliti, a ne sme biti ni suvo, što je kod jesenjih lukovica malo blaže, ne moramo voditi toliko računa, zato što će one dobiti od kiše, od snega, od svega dobiti vlagu. Ali ako je sušna godina, odnosno sušna zima, mi moramo voditi računa o vlazi. Ove promenljive noćne temperature ne prijaju u svakoj lukovici. Tipa, dalija bi morala da se, dok ona treba joj dosta da krene, voli toplotu da krene, tako isto i begonija. Mi sve lukovice moramo čuvati u prohladnoj i mračnoj prostoriji. Lepo bi bilo da stavimo to u neku piljevinu. Jako je bitno da se njoj sačuva njena vlažnost. Vlažnost da ona se ne sasuši, da bi imala ponovo snage da krene. Prolećno lukovičasto cveće ne prezimljava. Vadi se krajem leta kada se list osuši. To znači da se biljka dovoljno nahranila.